Na mesečini. Dobro jutro. Dobar dan. Molim 4 kutije. Ne, 6. 6 kutije čokolade. Wow, misliš da je to dovoljno? U pravu si. Neka bude 8. Ko bi rekao, učestvuješ u dobrotvornim akcijama? Nije to. Već zbog nagrade najdarežljivijem. Potpuno novi tablet računar. Mogućnosti su mu beskrajne. Znate šta? Neka bude 10 kutija, da ne brinem. U redu, doktorko Dolores. Pridružit ću se Vincentu. Uzet ću jednu kutiju. I ja. Ha, stvarno ste super. Prvu matematičku teoriju ću imenovati po vama. Zar to nije slatko? Kao da će ikada prodati više od mene. Dobro, hajde da prodamo malo čokolade. Mislim sve. Hej, hoćete da kupite čokoladu? Ne, hvala. Prodaja čokolade, pravo iz direktorkine kancelarije. I ovamo. Dobro, drugari. Ovo se zove prezasićeno tržište. Barem ćemo imati brdo slasne čokolade. Ima ukus krede. Ne možemo da odustanemo. Moramo da osvojimo novo tržište. Kako to misliš? Prodavat ćemo od vrata do vrata. Moramo da pobedimo. Za Vincenta. Za Vincenta. Za Vincenta! Mislim, za mene! Gracias. Jesmo li pobedili? Pa, odlično smo prošli. Ne vidim kako bismo mogli da izgubimo. Hvala još jednom, drugari. Utovarite sve kutije. Ima još prostora. Hajde. Vidi koliko čokolade. Što to radi? Otvara radnju? Sad, tatice, rekao si svima u svojoj firmi da moraju da kupe čokoladu ili su otpušteni, zar ne? Najbolji si, tatica. Hajde, još kutija. Tata će ih prodavati? Logično. Ali to nije po pravilima. Ne sme da bude. I šta da radimo? Videla sam profesora iz kampa negde ovde. Da mu kažemo? Možemo da je tužimo, ali Violeta bi sve poricala. Dobro, imam plan. Neka svi iz škole izađu napolje za recimo 5 minuta. Svi koji prodaju čokoladu kao i profesor iz kampa. Cinkarit ćeš Violetu? Ne baš. Treba svima da kažete da Violeta... Važi, potrudite se da Violetin tata ne ode dok me nema. Odmah se vraćam. Kud to ona ode? Ne znam. Hajde da uradimo to što je tražila. Hajde.